Seka Aleksić. Mina Kostić. Dušo, dragi, probudi se. Bucka Nešo? E, Šta je bilo? ajde probudi se. Evo, probudi sam se, šta ćeš? Slušaj. Ja. Znaš, Šta? ja bi se malo heftala. Ti bi se šta? Pa znaš, malo. Ko je bre ono? Šta pričaš? Ono, A misliš ono? to. Hopa, cupa i to. Da, Ti nisi normalna. što? Koliko ćeš da nađeš u 3 do 3 ujutru? Ženo, Da. dobio sam sedmicu na lotovu. Ja, Pakuj stvari. gde idemo? Ja? Nigde. Neki Dragan Guzjan režirao novi spot Miloša Bojanića. Ja, vidiš šta ovde piše. Kaže, jedan bik može da ima seks i do 3000 puta godišnje. Stvarno? Svaka mu čast. Kako bi bilo dobro da i ti možeš isto tako. Pitaj ti tog bika, evo on uvek reše istu kravu. Mina Kostić. Ženo, Da. dobio sam sedmicu na lotovu. Koliko je to para? Pa nešto oko 1,5 evra. Kad te hoće, hoćete. Dušo, Molim dušu. moram da ti kažem nešto. Jel? Da, Nešto ozbiljno. nešto najozbiljnije. Pa kaži onda. Ne znam odakle da počnem. Pa dobro, počni recimo od početka. Trudna sam. Stvarno? Najstvarnije. Ali, kako to mogu da mi se desi? Vodili smo računa o danima, redovno sam koristio zaštitu. Ne razumem kako je mogla da mi se desi takva greška. Dušo, ja uopšte ne kažem da je greška tvoja.